Pomiluj me, Bože, po velikoj milosti svojoj i po obilju milosrđa svoga očisti bezakonje moje. Operi me dobro od bezakonja moga i od greha moga očisti me. Jer bezakonje moje ja znam i greh je moj stalno predamnom. Tebi jedino me sagreših i zlo pred tobom učinih, da se opravdaš u rečima svojim i pobediš kada ti sude. Gle, u bezakonjima se začeh i u gresima rodi me mati moja. Gle, istinu ljubiš i javljaš mi nepoznatosti i tajne mudrosti tvoje. Pokropi me isopom i očistit ću se. Operi me i bit ću belji od snega. Daj mi da slušam radost i veselje, da se obraduju kosti potrvene. Odvrati lice tvoje od grehova mojih i sva bezakonja moja očisti. Srce čisto sazdaj u meni, Bože, i duh prav obnovi u utrobi mojoj. Ne odbaci me od lica tvoga i duha tvoga svetoga ne oduzmi od mene. Daj mi radost spasenja tvoga i duhom vladalačkim utvrdi me. Naučit ću bezakonike putevima tvojim i bezbožnici će se obratiti k tebi. Izbavi me od krvi, Bože, Bože spasenja moga, obradovat će se jezik moj pravdi tvojoj. Gospode, otvori usne moje i usta moja kazivaće hvalu tvoju, jer da si hteo žrtve, ja bih ti prineo. Za žrtve sve spaljenice ne mariš. Žrtva je Bogu duh skrušen, srce skrušeno i uniženo Bog neće odbaciti. Po blagovoljenju svome, Gospode, čini dobro Sionu i neka se podignu zidovi Jerusalimski. Tada ćeš blagovoliti žrtvu pravde, prinose i žrtve sve spaljenice. Tada će prineti na žrtvenik tvoj teoce.